Ok, evo ga, stigli smo. Markus Jovanović, mišljenje o realnom aikidu. A razveži se, kratko, daj. Kratko, ne, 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 naširoko, moraš ovo. Ako treniraš realni aikido, ti si idiot. Zašto? Ako treniraš realni aikido, ja tebe vidim kao majmuna. To je prevara. To je prevara? To veze s mozgom nema. A čekaj, laži. Branka Kosmanovića, ulica 11A u Beograd, svaki dan smo otvoreni, subotom je sparingo 6, dođi, dođi on u haljinu, dođi one japanske sandale, dođi sa mačem ili šta je. Uđi, brate, na sparing. Sad imaš i s mačem. Evo, da vidi šta ćeš raditi na sparing. Čekaj, bez mača. I s mačem. Ne, dođeš čim hoćeš. Ja sad dođe se galom rada. S čime? S time se galom dođe na rada. S time se galom. Kakav s tim? Zahjebao te. Stari, iđer ima 70 godina. Vidi. Dođi, brate, dođi, buci haljinu u sandale i dođi. E, ali, okej. Okay. Izućemo ga iz sandala. Kulec, udariću ga, izuću ga iz sandala. Kune, ostaće sandal, on će izlećeti sale, joj vidjet će. Svaki saikida. Svaki. Okej, okay, gledaj. Sad ću biti stvarno ozbiljan. Imate, biti u Srbiji, ti si iz Crne Gore, ali živiš u Srbiji, tog Vračanića. Ljubav Vračarević je pokojni čovjek. Okay. O pokojnima sve najbolje. I non-stop nas pitaju nas non-stop o njega, o njemu, jer je on kao razvio neku realniju verziju. Je li to zaista tako? Ili... Realna ekida. Pogledaj na YouTube te klipove. Ti se razumiješ u borbački sport. Znači, bodova. Pogledaj. Znaš šta, ja naš... Čovjek je pokojen, neću ništa da zbori, samo pogledaj. Jedan naš vjerni čitatelj Nikola mi je poslao par ti klipa, brate, to 45 minuta neka emisija, rekao sam, nemam vremena za to. Znaš, znači, kad mi dođe neko i kaže mi, brate, ja bi trenirao malo, onda u razvežem, u priču, dobro, brate, dođi, imaš ovo. Ja sam trenirao kung fu, je... A što ja pričam s tobom sad uopšte? Što meni ovo treba u životu? Ja vidim da si ti idiot. Razumiješ? Idiot sa je. Znači, realni aikido ekipa je kurčina. Ono je realni aikido, dildo. Dobro, to je to.